Dennis. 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 Evo nas ljudi. Tu je Strahinja. Pričaj ti nešto. Ko mene može logično da uđe kao svaki igrat ćemo put. Igraćemo na njegovom serveru, evo vidite me, ne, ja sam lep, jesam, znam to. To mu i mama kaže svako jutro kad usnane. Vidite me, ja imam neku tu belu facu. Lep sam baš. A ja sam lepa žena. Ali ja sam muška, Strahinja. A ja sam žensko. I ljudi, da, ostavite like, food. I share. Ovaj i komentar. Izvinite zbog ove buke, neki debili su deli. Da, debili. Otpala im krila, koliko debili je bolj. Im pas mater. Stavit ću vam ja pauzu dok se mi ne snimamo. Tako. Stavit ću ja pauzu. Ljudi, sad ulazimo. Ja, to je sad ulazim, pa će on. Ulazi mi! Nije toliko jak internet, koliko ti misliš da jeste. Evo ga ljudi, sad ćemo da se povežimo, dakle... Ne vijajte se, govna jedna. Izvinjavam se, moj drugar. Gle, šta se desilo? A da! Dobro je, krov nije, samo zidovi su. Dobro je, krov je spašen. Joj, korim! Ajoj! Jedan naš debeli, drugi ovdje odpalio. Da. Koliko je spalio? Ne, ne uništavaj trafini. Ne, sam zidove. Nemoj da uništavaš ovo jebote, zidove. Ajde, dobro. Ne veze. Sve se pita nešto. Naš od koliko plamena, jel to sve izgore? Od jednog malog plamena je sve to izgorelo. Inače ljudi, pozdrav za Danila Ostojića. Pozdrav za Ajku. Kako se ti ja sad rješi biti? Bravo, kako zove Ajku? Buraz. Za Ajku Belića pozdrav. Pa begi bre, nijem se skinu manj šta. Dakle, bravo. Ko je to super od mene bre? Igre šta? Kad uništimo ja... Ne, stop, stala je vatra. Nikola, nisam ti ja majka. Pomeri se, stala je vatra. Pogle ovo. Sad radimo opet. Alo, raze, da tvoj cover može digne. Ne. Da vidim. Ko? Da sjedno, da vidim žel. Accept, booster, igre duo, igre duo. Jedite dole u komentare što hoćete nas, ja i Matija da snimamo, ako hoćete Fortnite ili nešto mi ćemo radno snimiti. Pa neš ti mene da kopiraš, stižem te ja polako. Mislim, ne, uzmi ti ovu, ti uzmi ovu malu liku, ne nju, nju uzmi, jebe me mamu. Alo, jel imaš Mortisa? Niksa je kod nas. A ljudi su moj klan da igramo Tare Mortis, Dini. Alo! Bilo je, tu je drugi klan. Pod se pačemo ih. Alo! Gdje je Miksa? Ne, imam Leona. Jebote, šta sam u survivalu? A, ovom drugom. Da, moja kaunta. Koji, ti imaš dva kaunta. A, to! Jebote! Jebote! Što mi trviram? Imam na tatinom telefonu, na mom telefonu, na tabletu, na jesu. Ma begi bre, ja imam ja na koncu koji bio gdje. Dole u komentari što hoćete još da snimamo. Pišite ako ćete bravo znači. Uniti ću je valjda. Čekaj internet i koči jebemo mamu. Čekaj bati svoga. Evo ga. Tim. Ono tim. Budim sam. Pozdravljam se od najboljih. Alo, pozdravljam se od najboljih. Bož me brigo! Vi se pomožim! Pojte vi nama, Game On! Vrati nam, vrati mi strahinu,
ti je ugasio? Ajde se štekamo. On je operator, jebote. Nemojte me ubiti. Pa nemoj! Šta, bežiš od Luka, pičko malo! Šta je? Aaaa, glupi slime! Ti smo operator. Ajde, uđi u krije! Ljudi, evo ja ovako... Ne mogu da igram, Evo, ja sam u game modu, aj meni namesti da budem malo... Alo, ne namesti. Jel ću poći vatne za strelu u kuću, u Nemce. Namesti me da budem. Namesti me da budem. Ljudi, od ovog pripada.